I ja da se odvojimo, da budemo u dobrom odnosu. Ne, da se odvojimo. Ni u kakvom odnosu. Možemo samo počnemo rat koji svaki dan se vređamo i se svađamo. Ja to ne želim. E, mene nećeš dobiti. Ili možeš ti mene. Možeš ti mene. Ja od tebe neću. Znaš da ću ti isprovocirati tako da ti neće biti dobro. O, ne znam što bi, brate, šta? Zato. Ne kapiram. Znači, ja nisam zaslužila ovo. Šta ja tebi radim, ženo? Radiš mi, odvrtno se ponašaš prema meni. Šta ti želiš, ne razumem? Odvrtno, odvrtno. Kao sam ja jedina osoba u kući na kojoj ti možeš da se sresaš. Tvoj nervozu na meni. Svini, molim te, šta sam ja tačno večeras uradila? Ne, ne kažem samo večeras. Pa šta te, čekaj, ti sad praviš ovu vrhu zbog dane unazad. Da. A 5 sati si bila sa mnom u miru. Pa dobro, isprovocirala si me poslednjih 5 minuta, ja sad... Što sam rekla da nisam zaljubljena u tebe? Pa dobro, ja mislim da jesi. A ja te sada sad si već bezobrazna. Bezobrazna sam, kao što si ti bezobrazna prema mene. Ako želim mir, ako mi toliko nedostaje porodica, ako se ne osjećam dobro... I meni nedostaje isto. Tebi biti samo kako se ti osjećaš. Izvini, ti se ne ponašaš. Dobro, ne znam da pokušam, možda naći kao što ti ponašaš. Cijel dan sam nervozna zbog svoje porodice, zato što mi je loša, sam 6 godina trčim zbog para. Ja te sada, od sveg srca, molim, da se pomeriš od mog kreveta, da mogu da legnem da spavam, jer se ne osjećam dobro. Molim te. Ja, dobro, ja ovo ne razgovor i naći sve postavljamo. Evo, sad ti obećavam, na današnji dan ti obećavam, a tebi će biti žao, meni ne, jer sam ja danas sve od sebe. Toliko sam se potrudila, a ti si najveće djubre. Najveće djubre prije od mene. A bit će ti krivo. Gde mi voda, dobro? I onda svako ima pravo da ti nazove kako te zovu. A dobro, znaš na šta mislim. Nijednom normalnom čoveku ovo ne bi prijao. Ni meni ne odgovoriš. Nijednom. I zato te molim da se skloniš. Prija mi kad si normalna, kad si dobra, ko večeras. Sad si iskisterisala zbog jedne glupave reči. Praviš problem, sramota me pred ljudi, sramota me. Sramota mi na današnji dan da mi radiš ovo. Pomeri se iz kreveta, najljubaznije te molim. Ako hoćeš dobro iz sebi, najljubaznije te molim. Pretjerala si, vjerujem. Najljubaznije te molim da se pomeriš iz kreveta. Pašta mi tebi nije okej, nije ni njoj. Sramota me je. Molim te, pomeri se iz kreveta. Dobro, najbolje sam se obratila više i to je to. Okej, samo se sad spori, nije dobro. Ba, ali meni je dobro! Dobro da se... Meni je dobro, svima vama je dobro, meni... Samo da ne vrišti, da ne skače, sramota me je, molim.